A kao što ste čuli, naš gost glavom i bradom, penzioner, bivši vaterpolista Aleksandar Šapić. Dobar dan, dobrodošao u našu emisiju. Dobrodošao. Znamo da si se izlomio juče, gledali smo, uživali smo u tvom performansu, sigurno te bole noge, ali moramo odmah da te pitamo da bismo ostali u kontinuitetu sa prethodnim prilogom. Jel moguće da se, da prokomentarišemo malo ovaj duel i da nam kažeš da li su sportskom svetu stvarno ovako komunicira? Znate šta, ja bih volao da taj duel baš nije izgledao tako, iskreno da budem. Mislim da ne samo ljudi koji se nalaze na odgovornim mestima u sportu, nego na svim sferama društva bi, mislim, ipak morali malo da pripaze na koji način komuniciraju. I nije sporno da svako brani svoju stranu i nije sporno da svako želi i za svoj klub najbolje i za organizaciju koju predstavlja. Ali ako se tako ponašamo, ajde da kažemo i mi, tu su slobodno mogu i sebe da stavim, koji ipak smo u javnom životu, nalazimo se nekim odgovornim mestima, da šta da očekujemo sutra od navijača ili sveta koji pokušava da izrazi neko svoje mišljenje na određene teme, stavove. Tako da mislim da voleo bih da, mislim, zanimljivo je bilo slušati ih, ali voleo bih da je to imalo jedan drugi način komunikacije, da nije bilo nekih teških reči, uvreda, a mislim da argumenti, ako ih imate, uvek mogu da se iznesu na jedan pristojan kulturan način bez vređanja. Iako ova emisija je bila kulminacija jednog perioda koji već traje, tako da otprilike se nešto tako moglo očekivati, mada sam se ja nadao da kada budu bili uživo da će... Ja mislim da su ljudi očekivali žešći Pa dobro, možda jesu očekivali, znate, ali opet kažem, mislim da ja bih volio da je bilo drugačije, iskreno. A zašto je inače sport toliko politizovan? A verovatno zato što su sve stvari politizovane danas kod nas, pa onda i sport nije ostao imun na to. Tako da živimo u takvom vremenu da od politike dosta stvari zavisi, ali bi svi trebali da se potrudimo da to u budućnosti, barem ako ništa drugo, smanjimo, jer sport i svaka druga sfera treba u principu da zavisi od ljudi koji su stručni u toj oblasti i koji da se neki njihov, da se valorizuje njihova vrednost iz te oblasti, a da ne zavisi od toga da li je jedna, druga ili treća politička opcija na vlasti. Mislim da to treba da bude krajnji cilj. Neću da pričam ovde kao da je tako samo kod nas. Ima takvih slučajeva svugde u svetu, normalno, negde više, negde manje, ali kao društvo mislim da ipak treba da težimo ka tome, zato što vlast je promenljiva, danas su jedni, sutra su drugi, a ipak ako ćemo graditi jedno civilizovano, normalno društvo, onda treba se trudimo da budemo civilizovani. Tako je. Dobro, onda ko su bolji takmičari, da zaključimo, sportisti ili političari? Sad ne znam, mislim, u sportu ima dosta stvari koje nisu tako čiste, koje običan čovjek ne vidi. Sigurno daleko manje nego u politici. Politika jeste oblast, verovatno u Srbiji, poprilično prljava i toga sam ja negde bio svestan kad sam ušao. Iako i danas kad mi neko kaže da sam političar i ne znam, ne doživljavam sebe na taj način. Ko grublje igra? Pa šta znam, nije lako ni na jednom ni na drugom polju, ali hoću da kažem da negde sam se odlučio za neki stil igre i u ovoj oblasti koje ne znam da ću pobediti na kraju, ali sam se odlučio da igram po ovim pravilima do kraja, pa ako to znači da budem neuspešan, bit ću neuspešan. Ne mogu da ulazim na taj način u tu vrstu blata, vređanja. Ako ja nekim svojim drugim kvalitetima ne mogu da zavredim pažnju, nisam u stanju napravim konkretne rezultate, pa onda znači da ni nisam za ovo čime se bavim, pa Bože moj, bavit ću se nečim drugim. Mislim da treba se zadrži jedan nivo dostojanstva, kulture, pristojnosti. Šta znam, možda me to do sada poprilično koštalo, jer sam bio i na meti raznoraznih kampanja i nisam se puno ni branio, mislim, prljavih kampanja, zato što kad krenete da se branite, onda automatski ulazite i vi u taj isti ring i teško se iz njega izađe. Tako da, tako je kako je, ako mi to bude koštalo te neke političke karijere, iako kažem, nekako se, naročito što se bavim i tim nekim lokalnim stvarima koji baš i nisu neka visoka politika, dobro, Bože moj, idemo dalje. Idemo dalje, naravno. Evo, mi smo zagrejali smo ga, pred meč. Opština Novi Beograd pokreće humanitarnu fondaciju Novi Beograd, čiji je cilj da pomogne pojedincima, udruženjima i ustanovama kojima je pomoć potrebna. Ako može, bolje nam govori o tome nego naš gost, glavom i bradom, predsednik opštine Novi Beograd, čovek sportista, sada i plesač, Aleksandar Šapić, koji je inače inicijator ove fondacije. Šta ćete sve raditi? Ovako, znači u sredu 12 časova u prostorijama upravo humanitarne fondacije Novi Beograd u bulevaru Milutina Milankovića 120D, sad javno pozivam sve medije da dođu, tu ćemo objasniti sam koncept fondacije. Ona je jedinstvena u zemlji, ovako nešto za sad još ne postoji, a
ajde sad u kratkim crtama da probam da vam objasnim. Znači, imaćemo naš sajt koji se zove budihuman.rs. Na njemu ćemo imati 4 kategorije, deca, odrasli, udruženje i ustanove. Znači svako praktično kome je neophodna pomoć će moći doći kod nas. Otvorit će mu se profil, dobija svoj podračun u okviru fondacije i dobija svoj SMS broj. Kako? Znači imamo jedinstven SMS broj koji će biti 3030 i pod broj onome kome želite pružiti pomoć. Mi smo prvi koji smo to uspeli da izdejstvujemo. Do sada je to bilo samo u ovim zabavnim reality programima gde glasate koga ćete da izbacite. Uglavnom su humanitarne fondacije imali jedan broj za jednu osobu. Kada bi ovde imali na stotine brojeva za stotinu osoba, bilo bi izuzetno teško funkcionisati. Uspeli smo da sa operaterima, zahvaljujući i pomoći neki ljudi, dođemo do toga i zato ćemo biti specifični drugačiji. Podračuni će biti na fondaciju, neće nijednog momenta fizičko lice dolaziti u dodir s novcem, znači neće biti ovih problema koji su bili ranije. I sav novac koji se skupi direktno se uplaćuje u ustanovi koja pruža pomoć. Sve je transparentno, svaka uplata će biti na sajtu. Kada pošaljete SMS dobijate povratnu informaciju kome ste vi upravo uplatili pomoć i mi smo u ovoj situaciji praktično servis običnog sveta. Znate, vi ako imate dete koje vam je potrebno, nije bitno, 2000 eura za neku operaciju očiju i živite u nekom selu u Srbiji, ako ne poznajete nekog novinara, uticajnog blogera, twitteraša, teško da možete na bilo koji način da obavestite, tako je. Pa čak i da dođete do operatera koji će vam dati SMS broj. Šta vi s tim SMS, ko će da zna uopšte za vas da vam je neophodna pomoć? Kod nas dođete, dobijate profil na sajtu, mi ćemo zamoliti sve online medije, s nekima smo se već dogovorili, da naš baner stave u okviru svog banera, da kroz, evo recimo, blizu smo dogovori sa vašem B92 sajtom takođe, da kroz vaš sajt može da se uđe na profil naše humanitarne fondacije. Znači ljudi iz cijele Srbije, ne samo iz Crnog Broda. Iz čitave Srbije, i šta je sad ovde važno? Tako smo i nazvali tu slogan jednaka šansa za sve. Znači, bukvalno svi imaju jednaku šansu, mi nećemo birati čija je muka i nesreća veća. Svako može dođe da odabere sam kome želi da uplati pomoć, da li putem uplate direktno, SMS-a i tako da imaće profil korisnika, znaće se tačno koliko novca je skupljeno, koliko je još neophodno, sve će biti transparentno, kao što sam rekao, naš pravni tim će dok se skuplja pomoć sa ustanovom koja pruža uslugu papirologiju čistiti, tako da jedan način koji do sad u Srbiji nije funkcionisao i pokušat ćemo da skupimo na jedno mesto ono što se kaže, svi, imam veliki broj mojih prijatelja. Sad sam se da pitam, ko će se, da li vi će imate neke naznake? Pa imamo naznake, znači veliki broj javnih ličnosti su nam bukvalno ovako rekli, nama dolaze ljudi, ne znamo gde da ih pošaljemo. Sad konačno znamo gde da pošaljemo jer odlazite tamo i dobijate čitav paket koji do sada je svako morao samostalno da radi. Znači više nema tog gubljenja vremena, nego automatski u roku 3 dana vi ste već, ono što se kaže, u igri prikupljanja pomoći. Tu će nam biti jako važna pomoć medija. Zašto? Zato što i oni koji žele da pruže uslugu i oni kojim usluga treba da bude pružena, za to treba da znaju. Mi smo sve tehnički odradili, obezbedili smo prostor, sajt, ljude koji će time da se bave. Zato vas, evo, pozivam svi da dođu na tu konferenciju, ćemo detaljno objasniti i nadam se od četvrtka to onako izvanično da krene. Na kraju krajeva je moje učešće u ovom programu Ples sa zvezdama je direktno povezano s ovim, jer sigurno da ne bih nikad prihvatio, pored svih obaveza koje imam, da učestvujem u tako nečemu što je za mene jedna velika nepoznanica i teren na kojem nikad nisam bio, ali sam shvatio da je to jedini način ili najbrži način da ovo što smo pripremali nekoliko meseci, ljudi koji sa mnom rade i Skupština opština koja je osnivač toga, da najbrže možemo da prezentujemo i ja se nadam da će zaista puno ljudi da praktično od tog humanitarne fondacije da ima veliku korist. A koliko ti je sportsko iskustvo pomoglo pri vođenju fondacije? Pa, generalno, sportsko iskustvo mi je pomoglo u svemu u životu. Ja sam otišao... Pri vođenju tog vašeg tima, zapravo. Poprilično mlad sam otišao od kuće s nekih 15-16 godina iz, ono što se kaže, roditeljskog doma i počeo da živim sam, pa sam onda živio na stranstvu 10 godina, pa eto, imao prilike da naučim i neke jezike i da u ono nesrećno vreme 90-ih ipak i putujem i proputujem i vidim, bio sam deo ozbiljnih sportskih kolektiva, na kraju krajeva i ta neka doktrina jugoslovenskog sporta koja se u vaterpolu je ostala. Naučio sam šta je red, radi disciplina, radio sam sa najboljim ljudima, tako da mi je to poprilično pomoglo. Na kraju krajeva ja sam već 5 godina, da kažem, u ovom poslu, 3 godine sam radio u kabinetu gradonačelnika kao pomoćnik, 2 godine već vozim opštinu i ajde, da ne budem neskroman, ali mislim da poprilično već baratam materijom i tim nekim stvarima. Mislim, kad imate dobru organizaciju, tehnologija, postizanje rezultata je svugde ista, vi to znate, samo je bitno da se dobro organizuje i da nađete ljude koji su u stanju da
da to sprovede, tako je. Sportista si... Ozbiljna priča. Ozbiljna priča, da, sad ćemo malo ove da... Malo neozbiljna. Nije, i ovo je doduše ozbiljna, mada je na granici ovo, ali prokomentarisat ćeš zajedno sa nama. Dok roditelji, nastavnici, lekari, političari, teraju dece da se bave sportom, stanari jedne zgrade u Leskovcu imaju potpuno drugačiji stav. Za njih je bavljanje sportom opasno po okolinu i društvenu zajednicu, pa su zbog toga stavili katanac na koš, koji su inače sami i postavili. Dečaci i devojčice u Leskovcu za igranje košarke, pored koša i dve lopte, treba da imaju i dugačku letu ili merdevine. Zahvaljujući izumu stanara zgrade koja se nalazi preko puta koša, mladi leskovački sportisti uvek znaju da li su postigli koš ili su promašili. Pa moramo letom. Letu ili kamen? Bez kamena leteće nekom u glavu. Pa ne, mora. A leto je bolja? Da, mi smo platili za koš, ali nema ništa sad. Znači, to je način da se ovde igra koša. Da. Pronalazači koša sa katancem kažu da su to uradili za dobrobit stanara zgrade u naselju Dubočica. Ceo noć je lupa, ne može se spava. Pa da nije lako da se svetlo skine? Šta svetlo? Pa da se onda skine svetlo, da zalazu lupovi da kradne auta. Znači, ne može, mora i svetlo? Mora sve. A zašto ne zaslušate noću, a danju da im otlupa se? Pa nije to baš. Ali nije u redu da zeta... Pa nije to vaše. Napravite vi. A vi ovo napravili? I sigurno svoj novac. Kupili smo novac i napravili. Pa koš ili katanac? I koš, tu je bilo i beton, mu postavili metalni i to. Pa eto, potrošili ste džabe novac. Leskovčani nisu protiv novih patenata, ali nisu sigurni da košarka sa letlom ima budućnost. Pa nije u redu, šta da radite? E, kad bi sve drugo bilo u redu, mi bi ovo i oprostili. Dakle, zaključeno tamo. Aha. Bleži se. Da, katanac ono, jel? Da, da. Igrači nisu glavna karika za pobedu u košarkaškoj utakmici u Leskovcu, već letvaši. Daj tu letu. Gde ode sad je? Pa daj letu. Daj letvu, gde letva? A dobro, primetio si lepo, izmislili su ovog sakupljača lopti za košarku, kao na teniskom terenu. Mislim, zanimljiva situacija, nisam nikad imao prilike ovo da vidim. Normalno u vremenima kada deca sve manje provode svoje slobodno vreme na terenima, košarkaškim, futbolskim, bave se sportom, onda ovako nešto vas poprilično pogodi, ali opet sa druge strane negde treba razumeti te ljude koji tu žive. Sigurno da je mogo da se nađe kompromis, da se noću ne igra i da postoji neko vreme kada dece ne treba da igraju, ali zaista je veliki greh nekome zaključati koš, naročito deci koji imaju to, pretpostavlja možda i jedini teren u kraju gde igraju. A dobro, kako se to rešava na Novom Beogradu? Na Novi Beograd inače poznat po tome, imate pregršt. Imamo dosta terena, imaju čak neki koji su i ograđeni, zatvoreni. Mi smo skoro radili neku akciju promjena tabli zajedno sa zelenilom i tako dalje, sređivanje tih košarkaških terena. Mada ima na Novom Beogradu i sami građani se negde organizuju. Trudimo se da tu negde zajednički, u stvari, dobijamo informacije od njih, pa tamo gde je urgentno da rešavamo. A i vaša komunalna policija noću radi svoj posao? To nije naša, moram da priznam. Opština Novi Beograd nema veze s tom komunalnom policijom, to je gradska komunalna policija, ali dobro, pretpostavljam da su sigurno, ili pretpostavljam da su malo operativniji nego tamo. U svakom slučaju na Novom Beogradu ima puno terena, Novi Beograd ima puno zelenih površina i na to možemo da budemo ponosni. Sad sigurno da ima slučajeva kad ljudima smeta, ali tu sam ja uvek na strani dece, mislim, prosto i na strani sporta. Naravno. Čekaj, celu noć si plesao, dok se na našoj televiziji odvijao ovaj duel čuveni, Bujašević-Čović, ti si na drugoj televiziji bio i u show programu Ples sa zvezdama, i kako se sad osjećaš? Je li ti pobedio samog sebe na neki način ili misliš da to tek predstoji? To je bila numera koju smo vežbali proteklih desetak dana i jednostavno to je to. Da li od ovoga bolje ja nisam mogao, to je sigurno. I nema šta sebi ja da zamerim. Možda bi volio da je prenos bio malo bolji, mislim da mogli da se tu vidi još nekih par detalja. Trudit ću se koliko god budem ostao tamo da dam sve od sebe. Jednostavno, takav sam, uvijek se trudim da izvučem koliko god je moguće. Da li mogu da obećam puno, ne znam. Zavisnosti vjerojatno od numera koje ćemo dobijati, tih koreografija. Rekao sam zbog čega sam ušao, trudim se da ispoštujem i sam program i
i sam ples koji je jedna predivna stvar. Ja moram da ti priznam, ja sam na Twitteru napisao da su ti zakucali noge, pošto pa ovdje vrlo slabo se krećeš. Ali ovo je inače u rumbi, ne smete dodajate stopalo od poda, na primjer. Evo, znaš ti, pa nisi znao, ti sad samo kucaš, a ne znaš da u rumbi ne se na taj. Evo, sljedeće... Voliš da plešeš uopšte? Nisam nikad u životu plesao, ali evo moram da priznam da sad poslije dve, tri nedelje od kad sam počeo da zaista jedna predivna stvar i prosto vam otvara neku drugu dimenziju i sigurno da ću se potruditi da eto ovo vreme koje provedem naučim što više plesova, zaista je lepa stvar i nisam nikad. Prizni nam ti ko ti je tamo najveća konkurencija, ajde. Pa ja sam sebi najveća konkurencija, taj ne živim ja, drugi ne moraju uopšte da se trude. Nemamo, lepo se družimo svi tamo i teško nam je kad god neko treba da ispadne, večera će biti jedno ispadanje. Sama činjenica da je humanitarna karakter, da mi svi tamo smo došli manje više kao ljudi koji nisu imali tog iskustva, ajde neki glumci možda jesu, ali mi u principu ostali nismo. Važno je da se lepo družimo, evo i ovaj moj kombinezon ovdje vidim. Osvanuo sam, ja mislim da za 20 godina bavljanja profesionalno vaterpolom nisam imao toliko fotografije kao u ovom kombinezonu iz Zvezdanih staza. E, pa pazi, da, apropo ovog kombinezona, često su te proglašavali gej ikonom, jel ti smeta to? Pa nisu često, jednom su se polako. To je često. Pa vidi, ja sam na više mesta čula, mislim, to zato se pitam. To se potrepilo da je taj izbor se desio upravo tada kad izašao taj kombinezon. Jel ti smeta to? Pa ne, mislim, ne smeta mi, naravno, kad god vam neko dobijete bilo koju vrstu nagrade, ona prija, ja sam rekao, ja sam... čovjek heteroseksualno opredeljenje, nemam ništa protiv homoseksualaca, sad taj malo je kostim bio takav kakav jeste. Sama činjenica sam prihvatio da budem deo ovog šova, moram budem spreman i na te igračke kostime. E sad to što su ljudi doživjeli da se ja vjerojatno tako šetam ulicom i u slobodno vreme. A kako je žena odreagovala? Jel se obrči za ženu isto tako? Ne obrči. Ne obrči. A to je, znaš, uvijek pitanje. Znaš, ti vidiš nekog zgodnog na ekranu i onda pomisliš da li bi se ovako i kući obukao. Ne bi. A čekaj, šta ti je rekla kad su u pitanju ove plesačice? Pa ne, ona je... Oskudno devene. Ne, iskreno budem kada sam razmišljao da li je prihvatim, jer mi je bio veliki napor, kao što sam rekao. Moja supruga je bila za to da prihvatim. Tako da mi je tu dala podršku. Pa to je lepo. I bio je fantastičan komentar, ja sam se smijao iskreno. Čovjek je, imaš ovaj nadima Gangula, naravno, koji se vrti, ali između ostalog, čovjek te prozvao trosedom, rekao je u jednom trenutku, dobro, balerina voli da ima trosed na koji može da se naslani. A dobro, mi svi koji smo se bavili sportom, vaterpolo je takav sport gdje tu ramena i leđa su jača strana. A šta bi voleo da uradiš, a još nisi, na primjer? U kom smislu, uopšte? U generalno. Pa ne znam, nemam tu vrstu, nekako sam poprilično onako realističan čovjek i sad se trudim da u poslu u kojem sam budem onako što posvećeniji, to radim najbolji mogući način, tako sam prilazio i sportu, dajem onako, nekako mi je lakše da kada se nečim bavim i kada to završim ili kad tome dođe kraj, kad god se to desi, da ne mogu sebi ništa zamerim. I karijera sportska je moja završena možda u jednom momentu kad ljudi nisu očekivali, ali sam ja nekako znao da je momena da je završen. Da, više nisam bio spreman na tu vrstu žrtve. I ako sam, recimo, tu posljednju sezonu u Rusiji sam osvojio i tu titulu i prvenstvo i bio sam najbolji strelac Lige šampiona i niko nije verovao da ću s 31 godinom završiti jer sam fizički još mogao da nastupam i da igram kvalitetno, ali jednostavno nisam bio spreman na tu vrstu žrtve, taj način života. Ja sam, meni adrenalin radi, ja sam imao želju za utakmicama, naravno i takmičenjima, ali sport, utakmice su jedan manji deo sportske karijere, treninzi, taj život, putovanja, ja na više na to nisam bio spreman. Neko sam smatrao da ne bi bilo fair prema sportu koji mi je sve dao u životu, obezbedio mi egzistenciju i na kraju krajeva ovo dana što jesam najviše zahvaljujući sportu koju sam se bavio, ne bi bilo korektno i pošteno da ga negde otaljavam. I onda sam završio karijeru, ajde da kažem, u nekom vrhuncu. Nije bilo tako. Pa ja mislim da je to bilo najpoštenije prema tom sportu. Ma i sad možeš da uživaš u plesu, u muzici, na primjer, šta slušaš? Pa nemam sad neku određenu, kad sam bio mlađi sam dosta slušao rap i R&B, ali sad moram da priznam, slušam muziku u kolima. A neku Rijanu, Cecu, nešto? Pa dobro, Cecu, volimo svi da slušamo kad smo u kafani. Kad bi te pitali da se opredeliš, Ceca ili Rijana? Pa ne znam. Mogu zajedno? Ceca. A mogu zajedno? Pa ne znam, mogu. Ceca u svojoj oblasti, Rijana u svojoj. E, pitamo te s razlogom, evo vidjet ćeš i zašto. Anđelka, Ceca ili Rijana? Ne znam, mislim, može, sve može. Ne mogu baš da zamislim, ali verujem da bi to moglo nekako da se smisli.